Plesni studio Step Up održao je godišnji koncert u amfiteatru Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi. Muzičko-plesno veče upotpunili su članovi različitih plesnih škola, dečiji hor, orkestar, kao i Akademsko društvo za negovanje muzike gusle. Zajedničkim snagama pripremili su mnogobrojnoj publici šarolik i zabavan program. Imamo polaznike i u Novom Sadu i u Kikindi, tako da, eto, na današnji dan se održava prvi put, da kažem, njihov koncert ove plesne škole. Imaćete priliku da vidite šta je to savremeni ples, odnosno šta ja to radim sa njima. Tu svakako spada balet, gimnastika, improvizacija, glume imamo također, tako da bit će baš jedno kreativno plesno-muzičko veče. Veoma je značajno s obzirom da je u gradu ovo nešto što nije uobičajeno i što je neobično, tako da imam dosta zainteresovanih, također dosta njih želi da se oproba baš u nekom novom plesu, to je u tom savremenom, tako da ja sam im tu na raspolaganju. Muzičko-plesno veče podržali su i studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u našem gradu, kao i lokalna samouprava. Okupili smo dosta dece, u programu učestvuju studenti, naravno naši drugari, odnosno kolege saradnici iz predškolske ustanove, zatim iz raznih plesnih škola ovdje iz Kikinde, počeši od naravno Step Up, zatim Dance and Soul i tako dalje. Da kažem, evo, organizovali smo ovo danas jedno, da kažem, kulturno muzičko plesni spektakl ili dešavanje, pre svega da proslavimo kraj školske godine, tako da, eto, prosto lepo je vreme, zaista jedan lep povod da mnoge plesne škole koje inače učestvuju u programu, da kažem, krunišu jedan deo svog rada tokom ove godine. Škola je njima, Visoka škola strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, svakako sa njima ima dobru saradnju i želili smo da im izađemo u susret, da im ustupimo naravno naš prostor amfiteatra. I oni su naravno nas pozvali da učestvujemo, odnosno studenti da učestvuju, oni su također uzeli učešće. Zaista je to jedan lep povod. Pre svega smo ovde da se lepo družimo, da uživamo u muzici, u kvalitetnoj muzici, plesu. Deca i njihov umeće i njihov talenat, i želimo svim srcem da podržimo to. Zbog toga smo i učestvovali u organizaciji ovog prvog koncerta ovakve vrste i zaista želimo time da poručimo da nam je jako važno što je grad Kikinda grad porodice i grad dece i grad koji poručuje da je sredina zdrava za odrastanje dece i za porodicu. Bezbedan smo grad, grad smo koji pruža utočište svima onima koji žele da se ovde i zadrže i da se vrate u svoj grad takođe, i pružamo priliku svima onima koji žele da ostanu u ovom gradu, da ovde ostanu, da rade, da zasnuju svoje porodice. I ovo je jedan od naših poruka, time želimo da poručimo da hoćemo da i dalje ulažemo u porodicu i decu i da im pružimo sve ono šta žele i čime žele da se bave. Umetnost je jedna jako lepa stvar i podsticati decu da se bave umetnošću i njihovim talentima je takođe jedan vrlo važan korak u njihovom odrastanju, zato želimo i svojim učešćem u organizaciji ovog koncerta i naravno svojom pojavom ovde da pokažemo koliko nam je stalo za to i puno nam je srce kada vidimo koliko je došlo ljudi da gleda. Plesni studio Step Up broji oko 50 polaznika različitog uzrasta. Kikinskom muzeju Tera pripala je nagrada Kapija uspeha koju dodeljuje Privredna komora Vojvodine. Svojim radom i zalaganjem, ali i približavanjem muzejskog i kulturnog sadržaja koji je namenjen različitim generacijama, Centar za likovnu i primenjenu umetnost Tera niže uspehe i pohvale širom zemlje. Ja želim da nagovestim, da u stvari da jednostavno objasnim, je da ta nagrada nije došla slučajno, nego od samog otvaranja muzeja 2017. smo mi zapravo promenili
nekakav koncept i poslovanje i otvaranje ka građanima, jer muzej po svojoj prirodi jeste, ima takvu funkciju, znači da skuplja publiku, i jednostavno u tom konceptu širenja publike počeli smo da razvijamo raznorazne programe koje privlače različite konzumente kulture, kulturnog sadržaja u užem i širem smislu, i jednostavno u tom kontekstu kada se gradi publika, kada se gradite neke programe koje privlače različite ljude, privlače, zatim se intersektorski ljudi povezuju, znači nisu vam više glavni konzumenti samo kultura u užem smislu umetnosti, nego je tu kultura u užem smislu, i to vam je zatim i mala privreda, lokalna privreda i zatim vojvođanska privreda, i na neki način onda vam to dođe, na neki način i normalno da takva jedna nagrada stigne u vaše ruke. Naravno, mi smo polaskani i jako nam se sviđa, naravno, što smo dobitnici nagrada i što smo prošle godine dobili još jednu nagradu, srebrnu medalju Univerziteta umetnosti, i jednostavno one potvrđuju da je nekako ta misija koju mi gradimo da dopire jednostavno do ljudi i dopire do javnosti. Muzej je otvoren u nekom nezgodnom trenutku usred zime 2017. i taman kad je počela se gradi neka publika, onda su vam došle 2 do 3 godine pandemije, i praktično mi 2022. krenuli sve iz početka. Ono što smo uradili od prošle godine, smo oformili jedan novi mladi sastav u okviru muzeja sa kojima zajednički gradimo neku vrstu misije kako da se otvorimo i koju vrstu publike mi u stvari želimo da privučimo, i to uspevamo. I ono što mi sad ovde vidimo, da se oko našeg muzeja, oko naših projekata koje implementiramo zajednički sa ostalim stakeholderima koji žele da učestvuju u tome, se skuplja jedna nova, interesantna, mlada publika za koju, evo, ni ja nisam znao da postoji u Kikindi, za koju sam srećen opšte da vidim, jer ja sam mislio da to postoji samo u većim gradovima. Međutim, evo, sada ste mogli se vidjeti, u subotu smo imali jednu celodnevni događaj, jedna mnogo zanimljiva ekipa kreativnih mladih ljudi, ali pritom postoji takođe intergeneracijski pristup. Ali ono što je zanimljivo, mi smo počeli da privlačimo jednu grupu kreativnih mladih ljudi koji dolaze konstantno sa nekim predlozima za neke nove vrste saradnje, i nama je naravno to, postoji ta obostrana strana, kako se zove, nekakva organizacionog menadžmenta, da mi pokušavamo da uvučemo te mlade ljude u našu misiju, da osetimo se zajedno i da zajedno pravimo jedan zajednički koncept koji na kraju rezultuje da ljudi ovde dolaze i da se od ovog prostora, od muzeja, pravi nekakva vrsta kreativnog distrikta. Simpozijum Tera mora da se održi svake godine kao jedan osnovni događaj zbog čega mi uopšte i postojimo, zbog čega postoji muzej i zbog čega svega ovo kulturno nasleđe koje mi stvaramo 42 godine postoji u gradu Kikindi. Jednostavno, to je jedan događaj, kako kažem, visoke umetničke ekscelencije, da mi pozivamo umetnike koji su stvarno etablirani, i oni ostavljaju u našoj kolekciji nešto što je vredno i što je ne samo za grad vredno, nego je vredno i za samu državu, pa i za ceo region. Ono što mi pokušavamo mimo tog simpozijuma da raznim projektima, ljudima i širim konzumentima kulture prikažemo šta je to zapravo što je naš proizvod. Znači, to da mi nismo okrenuti isključivo samo uskom auditorijumu kulture u užem smislu, nego da mi jednostavno možemo da participiramo u širokom polju, jednostavno neke kulture u širem smislu. Centar za likovnu i primenjenu umetnost Tera nastoji da održava umetničku jedinstvenost koju stvara, a svojim radom doprinela je razvoju kulturno-istorijskog turizma u Vojvodini. Kulturni centar Kikinda oduševio je mnogi otvaranjem dečije letnje pijace, koja će tokom letnjih meseci biti pravo mesto za najmlađe sugrađane da kreativno i korisno provedu dane raspusta. Svake subote sve do početka nove školske godine deca će imati priliku da zarade svoj džeparac prodajom igračaka, slikovnica, društvenih igara, knjiga i drugih stvari koje im više ne trebaju ili su ih samo prerasli. Ovaj događaj ne samo da omogućava mališanima da se okušaju u prodaji i nauče osnovne veštine trgovine, već im pruža priliku i da se druže, razmenjuju iskustva i razvijaju preduzetnički duh. Prvo, kako se zovete? Strahinja. Matej. Milan. Da li ovo prvi put učestvujete na dečjoj letnjoj pijaci? Ne, učestvujem već 3 godine za redom. Isto. Takođe 3 godine. Da li na dečjoj letnjoj pijaci može da se zaradi lep džeparac? Pa može, ako se donese dobre stvari i ako se donese dovoljno stvari. Pa može ako se donese, na primjer, odeće ili neke igračke što deca vole. Pa može. Kako ste vi zadovoljni prodajom? Pa za danas nije nešto, ali inače bude okej. Pa prodaja je dobra, ali danas nisam došao sam da se družim s drugarima.
Ja sam zadovoljan. A u protekle tri godine, koliko ste uspjeli? Ste uspjeli neke lep džeparac da zaradite? Da. Uspjeli smo da zaradimo baš dosta novca od toga. Isto. Također dosta novca možda se zaradi. I da li možda da pozovete drugare zašto bi trebalo da dođu na dečju pijacu, jer mogu i da zarade, ali tako? Pa ja bih pozvao drugare zato što mislim da svaku predlato treba da dobije novac za sve ostalo i da treba da dođu drugari uvek i da se družim i da prodajem u stvari. Lepo je pozvati drugare da može se druži i da prodaju ako im je potreban novac. Može da se druže, da prodaju i tako. Ivona, da li je ovo prvi put da se na dečoj pijaci? Ne, ovo mi je druga godina za redom. Šta si ti sve donela? Prodala sam i neku majicu, i pantalone, i knjigu, i notes, i dnevnik, i neku kao kutiju za nakit. Znači, zadovoljna si prodala? Da. Kaži ti meni, zašto bi tvoji drugari trebalo da dođu na dečiju pijacu i da prodaju te neke stare igračke, društvene igre i sve ono što im ne treba? Pa ja mislim da svako treba da dođe da proda neke stare igračke da bi druga deca koja žele da ih imaju mogla da ih kupe. Nemanja, da li prvi put učestvuješ na dečjoj pijaci? Jeste. Kako si zadu? Šta si, prvo da te pitam, šta si sve doneo? Pa prodao sam malo autića, zaradio sam oko 500 dinara, što nije loše za prvi dan. Zašto bi drugari, tvoji vršnjaci trebalo da dođu na dečju pijacu? Zašto? Pa da bi prodali nešto, da bi se zabavili, da bi zaradili i tako. Da li ćeš doći sledeće subote? Hoću. Šta si ti ovde danas sve lepo donela? Tamo sam plada, tamo. Ovo su igračke, ali tako? To su bile tvoje igre? Da. Kako ide prodaja? Da. Nađa. Kaži mi kako ide prodaja, kako si ti zadovoljna? Za sad dobro. Da li je ovo prvi put da učestvuješ na dečjoj pijaci? Da. Da li ćeš možda doći sledeće subote? Da. Da li je ovo prvi put da učestvujete na dečjoj letnjoj pijaci? Pa nije, ja sam išla isto i prošle godine sa drugaricama. I ja sam isto išla prošle godine. Šta vi to sve imate? Šta vi to sve prodajete i po kojoj ceni? Pa prodajemo sada neke te slagalice, te su kao po 100 dinara, taj twist je isto. Ti popiti su za 50 dinara, plišanci su isto za 50 i te neke knjigice su za isto 50 i tako. Da li ste uspeli nešto da zaradite? Uspeli smo da prodamo jedan twist i neki kao popiti i neki kao krofno sunđer. Kao. I rančić. Da. Znači na dečjoj letnjoj pijaci može da se zaradi? Može. Može. Na to možda negde i poruka i vašim drugarima da i oni dođu da se pridruže, da i oni prodaju ovde. Pa da, ako ima neke stare stvari, onda bi trebalo da dođu da bi imali šta. Preporučujem svim mojim drugarima i svoj deci koja nisu bila na dečjoj pijaci da dođu i malo da provedu svoje vreme ovde. Krećemo u nove radne pobede, što bi rekli. Krećemo, mi smo krenuli 2007. godine i ovo je već 17. godina kako imamo ovu dečiju pijacu. Deca nisu mogli da dočekaju da krenemo i evo danas je prva, puno dvorište. Nismo očekivali ovakav poziv za prvu, očekujemo mi u toku leta, ali i baš je prepuno dvorište i evo svi smo počeli da radimo i da se družimo. Pijace će se održavati kada, kojim terminima, kojim danima? Pijace će raditi svake subote od 9 do pola 12. S tim da ćemo u toku leta imati i onu popodnevnu pijacu, znači svaki dan ćemo imati u nekim popodnevnim večernjim satima, jer se pokazalo da dosta dobro deca prodaju i da ljudi ulaze, da baš onako ima prometa. Ja sam se prosto iznenadila kada dete kaže da uspe da kupi neku veliku stvar. Na primjer, jedne godine sam pričala sa detom koji je kupilo bazen koji je tad koštao 35.000. Mislim, fascinantno da je toliko zaradilo u toku leta, ili džeparac, ili knjige za narednu školsku godinu, ili neku garderobu. Tako da mi je stvarno drago, to je eto program kulturnog centra koji mi održavamo već godinama, ali drago mi je da ta deca stvarno imaju eto, neke koristi od toga. U toku ove nedelje održava se još jedna zanimljiva radionica. Reč je o kulinarskoj školi Mali kuvar.
Kulturni centar u Kikindi već 5 godina unazad organizatore radionice Mali kuvar namenjene deci, kojem je postala jedna od omiljenih. Deca uzrasta od 7 do 11 godina pripremaju raznovrsnu hranu s pomoć organizatora, druže se i zabavljaju. Pored Kikinđana, ovu radionicu posjećuju i mališani iz Novog Sada, Švedske, čak i Amerike. Ovo mi je drugi put. Ovdje pravimo nešto da jedemo. Mislim, kao neki kuvar i svaki dan nešto drugo pravimo. Šta se tebi najviše dopalo što si pravio? Najviše mi se dopalo kad smo pravili neke kolače, kao mafine. Najviše mi se sviđa to što se družimo i pravimo zanimljiva jela. Šta si najzanimljivije pravila do sad? Pa krofne su mi bila najlepše. Jesi ovdje prvi put? Da. Jel kod kuće praviš roditeljima? Da. Hoćeš dolaziti još? Dolazit ću. Što, šta te ovdje najviše privlači osim druženja i toga što spremaš hranu? Pa zato što pravimo lepe stvari i družimo se i to. Ja nisam prvi put i najviše mi se sviđa što upoznam nove drugare i što učim da kuvam. Šta si najbolje kuvala prošli put kad si bila, a šta ovaj put? Prošli put kad smo kuvali gulaš, a sada mi se najviše svidjelo kad smo pravili mafine. Da li ti imaš ovdje neku zaštitnu opremu kao što su, na primjer, kecelje ili tako nešto? Šta nosiš? Da, nosimo kecelj i svaki put pre kuvanja moramo da operemo ruke i da se ne bi prljali, nosimo kecelj. Pa prošle godine smo imali takmičenje, posljednji dan, a ove godine mi se sviđa zato što svaki dan pravimo nešto drugo i imamo nove goste. Da li ti voliš da kuvaš i hoćeš biti kuvar možda? Pa neću biti kuvar, ali volim da kuvam. Šta najviše voliš da spremaš ovdje? Krofne. Deca su oduševljena ovom radionicom, a i roditelji. Znači, mi kad smo krenuli, to je bio kao neki pokušaj, ja prosto nisam verovala da deca toliko vole da kuvaju. Znači, mi svaki dan pravimo nešto što možemo da ispečemo, da završimo, da oni jedu i idu kući. Znači, to je kamp radionica koja traje po nedelju dana. Ove godine, evo, krenuli smo odmah posle školske godine, znači ovo je prvi krug. U toku leta ćemo imati još dve, zato što se jako puno dece prijavilo i jako puno smo ih odbili. Pa eto, da bi mogli svi da prođu kroz tu radionicu, imat ćemo i jula i avgusta po jedan. Mi kad smo krenuli, to je bilo od 7 do 13-14, pa smo svake godine spuštali, zato što je ovima mnogo interesantnije, manjima nego oni malo stariji, baš i nisu nešto zainteresovali, tako da mislim da je ovo idealan uzrast od 7 do 11 godina. Volim da se družim sa decom, a Tanja zna da ja volim da kuvam i spremam i pravim tako koje kakve kolačiće i razne stvari, i moje zadovoljstvo je bilo da dođem danas sa njima, posebno što ja imam unuku od 8 godina, koju sam dovela ovdje i koja uživa danas sa ostalom decom. Ja mislim da je njima najvažnije to njihovo druženje, da su zajedno, koliko će kod njih šta pojesti, malo smo pričali o zdravoj ishrani, šta su doručkovali, šta treba da jedu, kako ujutru da počnu dan i tako uopšte na neke stvari. Na početku su se svi predstavili da čujemo dakle su, vidjeli ste da ima deci iz Amerike i Švedske, iz Novog Sada i tako. I to je posebno lepo. I ja se nadam da će njima ostati ovo druženje u sećanju. Pored dobre zabave, na prvom mjestu nalazi se bezbednost. Deca oblače kecelje i svojim vrednim rukama prave najlepše poslastice, a kako saznajemo, najviše su im se dopali mafini. Centar za edukaciju Malac Genijalac škola je mentalne aritmetike i predstavlja poseban program edukacije namenjen zdravom razvoju dečijeg mozga. Širok dijapazon programa kao što je Malac računarac i slagalica u Mali i nekoliko drugih prilagođeni su deci uzrasta od 3 do 17 godina, a Genijalac može da postane svako. Malo se trudimo da uvedemo neke novine, da donesemo neke nove programe u našu zemlju pa i u grad Kikindu. I tako smo od septembra uveli novi program Malac sveznalac, koji je jako lepo zaživeo sad kada prva generacija pred kraj školske godine završava taj program. Jako smo zadovoljni, što je još važnije, i roditelji i deca su zadovoljni učinkom. Bitno je da napomenem da su kod nas grupe mali, da negujemo individualni pristup i također i takmičarski duh. Pa je naša učenica Jozefina Miletić na regionalnom takmičenju u Bečeju, koja se održavala maja meseca, osvojila prva dva mesta u obe kategorije, znači pismeni deo i usmeni deo. Bila je prva i u jednoj i u drugoj kategoriji i na to smo jako ponosni. Ona inače ne živi u Kikindi, živi u Nemačkoj, ali
je rodom iz Kikinde i pohađa nastavu online. Tako da, eto, opet da naglasimo kako online nastava može biti jako efikasna i isto tako doneti rezultate. Pa ja vjerujem da roditelji već znaju o mentalnoj aritmetici, obzirom da radi već nekoliko godina. Međutim, pošto imamo nove programe, o tome bi možda bilo dobro još malo obavestiti roditelje. Recimo, za decu stariju od 10 godina mi imamo program Superum, na kojem računaju deca složene matematičke zadatke na jedan zanimljiv i drugačiji način u odnosu od onog kako računaju u školi. Oblasti koje pokrivamo na Superumu su određene oblasti koje oni rade već u školi, kao što su, ne znam, kvadrat binoma, stepenovanje, korenovanje brojeva, ali i neke oblasti koje u školi oni nemaju priliku da uče, kao što je, na primer, kalendar, odnosno izračunavanje dana u nedelji po zadatom datumu. Taj datum može da bude u prošlosti ili u budućnosti, tako da uz igru takođe vežbaju određene matematičke zadatke. Znalac je za mlađu decu, znači od 3 do 5 godina, obuhvata neke osnovne pojmove, znači matematike, srpskog jezika i sveta oko nas. Moram da napomenem da mi ne radimo školsko gradivo, nego na određeni način pripremamo decu za kasni rad u školi. Ja idem u Malac Genijalac i mnogo znam brojeve i slova i... Kako ti se sviđa u školici? Lepo. I osvojila sam prvo mesto na takmičenju, pa kao neka učionica, pa onda kao nešto... Oni ti daju, učiteće ti daju zadatak i ko najbolje uradi, taj dobije medalju. I onda kad se to završi, onda dobiješ medalju, broj 1 ili broj 2. Učimo u planeti Zemlji, u svim zemljama, u Sunču i u slovima i u brojevima. Šta tebi najbolje ide? Šta se tebi najviše dopada da radiš? Sve. A nešto, ali ima nešto što ti se najviše sviđa? Da. Šta? Da učimo planete. Šta ti je to zanimljivo? Pa da pričamo u planeti Zemlji, da se ožišti i da ne zagađujemo. Hvala ti. Volim da idem u Malcu zato što pomože mi za osnovnu školu da računam neki test ili tako nešto. Za matematiku. Meni je umiljeni predmet matematika, pa volim Malac. Jesi za tijek takmičala negdje? Jesam, dva puta. Kako je to baš? Pa prvo takmičenje smo imali pismeni deo i mentalni deo. Na pismeni deo ne znam koja sam bila, na mentalni sam bila prva. Ovo drugo takmičenje nisam bila svoga nijena mesta. Bilo je teže nego prvo. Kako si ti pripremaš za takmičenje? Pa često dolazim u Molac, idem na nadohnu do času i onda na učiteljice daju neki zadatak, pa onda ja uradim ili na platformi. Pa meni pomogne više. Da bi preporučila tvojim drugarima, šta bi im rekla, što da oni dođu u Malac Genijalac i ko može da dođe? Pa moj drugo, na primjer, može iz osnovne škole, zato što Molac može mnogo da pomogne za osnovnu školu. Više o školi, mnogobrojnim postignućima, ali i upisu zainteresovane dece možete saznati putem stranice www.malacgenijalac.com, kao i brojem telefona 065 455 5588 i 069 199 2783. Malac Genijalac postoji u 16 zemalja, a Kikinski centar broji oko 20 đaka raspoređenih u nekoliko programa.